Poštovani gledaoci, dobar dan. Ona prva emisija školskog časa, puno vam se dopala. Hvala vam na svim tim komentarima. Šerovali ste, lajkovali ste, tako da sve ste radili kako valja. Pa smo mi odlučili da odmah sada napravimo i drugu. A sa nama je ponovo Gordana Antunović. Ona nije ni odlazila do Švedske, još uvek je tu. Tako da smo, evo, našli vremena da snimimo još jednu emisiju. Hvala, Jaco. Dobar dan svima. Nisam odlazila, mnogo mi se ovde dopada, pa ne bih da idem još uvek. Dobro ti nama došla. Danas imamo jednog posebnog gosta. Nama su gosti uvek posebni, ali što se mene tiče, ovo je još jedan od ljudi koje sam ja upoznala i koji je na mene ostavio onako dubok pečat. Mislim da je... Moram da kažem da mi je bilo jako drago da sretnem jednog ovakvog intelektualca koji me je inspirisao, pa samo nekih sat vremena razgovora mi je bilo dovoljno da shvatim koliko ne znam. Naš gost je umetnik čija karijera traje 40 godina. Pozorišni, filmski i televizijski glumac, reditelj, profesor, pisac i rekla bih čuvar svega što je dobro u umetnosti. Odigrao je na desetine uloga, režirao preko 90 predstava kod nas, a i u nekim drugim zemljama. Omiljen je profesor studentima koji uči da ništa nije nepromenjivo i da je pravi put kojim stižeš za sebe onaj koji je popločan planiranjem, konstantnim učenjem i radom na sebi. On osvaja skromnošću, čestitošću, znanjem i umećem. Radoslav Rale Milenković. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste došli. Hvala vama što ste me pozvali. Mene obično zovu da pljujem vlast, a prvi put me neko zove da zaista pričam o nečemu što volim i nečemu što zaista smatram jako važno. Da, ova emisija i ovo što je ova tema bi trebalo da izazove u nama neka lepa sećanja i da se svi osjećamo dobro. Mi, nažalost, nismo mnogo toga pronašli na internetu tražeći podataka o vama, ali eto, pronašli smo da ste svoje detinjstvo proveli u jednoj maloj ulici. Jesu, u Krilovoj. U Krilovoj. I odatle negde počinje vaš let u svet. Kako je izgledalo detinjstvo i eto ti neki prvi školski dan? Ja se ne sećam kada smo se mi doselili u ulicu velikog basnopisca Krilova. Dugo nisam znao da je to u stvari basnopisac. Iako se je graničila sa Tolstojom. To je bilo ne samo sa Tolstojom, u tom kvartu su i Puškinova, i Gogoljeva, i Antona Čehova. Pa je to na pravo mesto ste rođeni. Ja sam znači rastao među ruskim klasicima i tu sam stigao kad sam imao nepune 3 godine. Pre toga sam živeo, hoću samo kažem koliko je moja rana biografija, u stvari geografski obuhvata ceo svet. Ja sam, rođen sam u jednom naselju koje se zove Šangaj. I dugo sam bio zbunjen zašto se u Kini neki grad zove Šangaj, pošto je Šangaj jedno predgrađe Novog Sada. Tada tih kraj 50. Ja sam rođen 58. 60. smo se mi doselili u Krilovu. Bio sam nedavno tamo, želeo sam da pokažem moje deci, nekim prijateljima, da im pokažem tu ulicu koja je bila posebna, ali tamo je gde je bila kuća u kojoj smo stanovali i još nekoliko kuća, sada je tamo jedna izuzetno ružna zelena zgrada na uglu bivše Alekse Šantića, sada bulevara Kneza Lazara. To se urbanistički promenilo i ispresecele su se te ulice, ali za mene je ta ulica onakva kakva je i imao sam sreću da sam nedavno na internetu pronašao moju drugaricu iz Krilove, koja je Vesna Majtan, sada se preziva Gusman. Ona živi u Izraelu. Vrhunski je keramičar, radi divne stvari, scenografije i posle 55 godina smo se mi prepoznali, našli i jedva čekam da prođe ova korona, da se nazarađuje koliko treba da se zaradi na ovoj nevolji i da nas oslobode da se sretnem sa Vesnom. To će biti susret. Neverovatno emotivan posle toliko godina. Pa sigurno, zato što se sećamo i naših majki kojih više nema,
I, ali kao da, nevjerojatno je koliko smo se svega setili i Vangli, Krofni koja je pravila. Ali ružičnjaka vaše majke tu. I tu je sve, tu je, kako bih rekao, u stvari to možda, neću reći izgubljeni raj, sve je izgubljeno u vremenu, ali to je možda najvažnije da postoji, makar u sećanju, da imaš čemu da se vratiš. Da. Od Krilove se izlazilo na Tolstojevu i Tolstojevom se išlo do škole, osnovne škole Sonja Marinković. Ja sam išao u tu školu, osnovnu, i tu mi je učiteljica bila Nada Grujić. Jedna prelepa žena, izgledala je kao filmska diva, crnokosa, sa fantastičnim ružem za usne. Imala je karmin koji nas je potpuno onako dečicu opčinjavao. I mi smo je čak jednom videli, da li je bio drugi ili treći razred, na letnjem raspustu videli smo je na Dunavu na jednom gliseru u kupaćem jednodelnom kostimu, prugastom, belo-plavom. Bili smo potpuno opčinje. Ali to je stvarno, to i sada meni izgleda kao jedan savršen kadar iz hollywoodskog filma 60-ih godina. I Nada Grujić je bila izuzetno lepa žena. I to je za decu jako važno. I mi smo bili ponosni jer su svi ovi ostali razredi imali ipak neke... Ružnije. Malo ružnije. Čak i izrazito ružnije. Neki su imali jednu izrazito ružnu učiteljicu koja je bila onako, mislim, neprijatna a priori. I Nada, mi smo imali najlepšu učiteljicu, što je za dete od 6-7 godina... Jako važno. Jako, jako važno. Naš prvi razgovor bio je na prijemu prvaka i moje, kako su nas prozivali, ja sam sedao u zadnje klupe. I ona je samo, kad me je prozvala, ja sam ustao, ona je rekla, da li ti, mali, stojiš ili sediš? Ja sam rekao, ja li stojim? Bio sam jako mali. Predzadnji sam bio u vrsti, jer je od mene bio manji Jeftimiju Nikola. Moj komšija iz broja 5 u Krilovoj. Njegov otac je bio Grk i Nikola je imao starijeg brata Janiku, Janoša, majka je bila Mađarica. I onda sam, ja sam imao tu sreću da sam ja imao bar jednog još i za mene bili smo jako maleni, a za dlaku je bila razlika. I ja sam tako sam, kako bih rekao, suočen sa svojim svim nedostacima, odmah bio, znači, definitivno beznadežno zaljubljen u svoju učiteljicu. U starijim razredima osnovne škole, srpski mi je predavala i to je za mene bilo najvažnije, Lepa Milenović, jedna fantastična žena koja me je vodala od 5. 6. vodala me jedno 2 godine po svim smotrama recitatora i ja sam recitovao, stigli smo čak i do majskih igara u Bečeju, što je bila neka jugoslovenska, u stvari, manifestacija. A razredna mi je bila Nada Milosavljević, 5. i 6. Žena glumca Dragoljuba Milosavljevića Gula. I Gula je nama i u dramskoj sekciji malo jednom bio da nam kao pomogne. I tako smo mi upoznali Gulu. Ali važnije mi je što je godinu ispred mene bila učenica starija Zorica Šokica. Zorica Šokica je ćerka glumačkog para Dobrile i Dragiše Šokice iz Srpskog narodnog pozorišta i vanredna darovita, a radili smo predstavu Hajdi. Zorica je bila Hajdi, ja sam bio Petar, a dedu nam je igrao tada u 8. razredu sa dozvolom direktora da pusti bradu, Branislav Jatić, Jata, bas Srpskog narodnog pozorišta i gostujući pevač operski po svetu gostuje i peva. Jedan fantastičan duh, fantastičnog obrazovanja, profesor ruskog,
završio je filozofski i mi smo se bavili glumom u toj školi. Nažalost, u šestom razredu je otišla za Gulom u Beograd, Gula u Jugoslovensko-Dramsko, a Nada Milosavljević u Zvezdaru, u neku školu na Zvezdari da predaje istoriju. A stigao nam je divni istoričar Dušan Novaković, naš razredni. I on nas je vodio, ja sam prvi put video more sa mojim razrednim, sa školom. Išli smo u sedmom, posle sedmog osnovne, išli smo u Balšić, kod Herceg Novog. Da. Super smo se. Pa na, a kako se može provesti neko između sedmog i osmog na tom raspustu? Super smo se proveli. Mi smo prali sudove za sobom, to smo imali, ali smo bili jako voljeni. I jako, jako nas je naš divni razredni Dušan Novaković i njegova žena Ljudmila, koja je pošla sa njim, oni su nam bili kao najbolji, onako, stariji brat i sestra, odnosno nisu nas davili, nije bilo nikakve strogoće, nego im bilo... Ni zabrana. Istorijskog razumevanja naše duzirosti. Pa da, to je fantastično. Evo, ova emisija je upravo i zamišljena da bismo dovodili goste, divne goste, i hvala vam što pričate ove priče koje nigde niko ne može da nađe osim evo sada. Nikad me niko nije pitao, svi me stalno pitaju nešto drugo. Upravo smo to, jasno, ja razgovaramo, šta biste nam rekli. Hvala vama, na prilici da pomenem sve te važne ljude. Znate, ispričujem samo jednu malu digresiju. Ja sam 85. godine u dogovoru na poziv Međurepubličke zajednice za kulturu Srbije, Crne Gore i Bosne. Ta zajednica je bila u Pljavljima. Muzeir Bećović je sjajan podvižnik kulturnog prosvetiteljstva na tom području. Pozvao me i ja sam za 10 dana odigrao 41 put svoju monodramu po tekstovima Domanovića i Disa. Naši dani. I svaki dan sam igrao 4, jedan dan sam igrao čak i 5. I išao sam gde me vode. I odveli su me, prvu sam predstavu imao u jednom selu, ja sam zaboravio, iznad Mojkovca. Odatle smo krenuli iz Mojkovca, sa zemljanim podom, sa klupama od desaka na kojima se sedi, u jednoj učionici koja je mnogo manja od ovog vašeg studija, pred jedno 20-30 dece, to je cela škola, svi su razredi zajedno, i ja sam prvi glumac koga su oni vidjeli uživo i prva predstava koju su oni uopšte vidjeli predstavu. I onda je posle bio važniji razgovor sa njima nego sama predstava i nekakav razumevanje pozorišne dimenzije i ambicije te predstave. Prvo pitanje koje sam dobio od jedne devojčice, zvala se Ljuba, prvo pitanje je bilo, ajde, jer imate deco, pitajte našeg glumca nešto i tako sve, ja sam sad čekao šta će biti. Pitanje. Jedna devojčica, jedna Ljuba, i je rekla, kako on se zvala nastavnica srpskog? Ja sam bio toliko zahvalan što je ona mene pitala, jer sam mogao da pričam o nečemu i tada sam usvestio koliko je važno, kolika je odgovornost i koliko plemenitosti moramo pružiti ne toj deci, svakoj deci. Svakoj deci, nekakvim ličnim iskustvom i primerom i nekakvim sećanjem na uzor u koji smo gledali i koji nas je u stvari formirao, ne samo kad je u pitanju gradivo ili, ne znam, pismeni zadatak 4 puta u školskoj godini, u vežbanku, nego svaki trenutak u stvari koji si ti poneo ugrađen u ono što zapravo je tvoj identitet kasnije. Bilo čime da se baviš. I koliko je u stvari škola značajna i svaki pojedinac u njoj za formiranje. Pa to je najznačajnije. I moja ambicija bila do pred kraj gimnazije. Do pred kraj gimnazije ja sam bio siguran da ću ja završiti književnost, da ću pisaću svoje pesme i tako kako sad bude, ali da ću predavati srpski u nekoj školi. To mi je bio, kako bih rekao, to je bio moj izbor, moj san, moj plan. Desilo se drugačije,
sticajem okolnosti. Pa dobro, da možemo sam... i da pomenemo šta se desilo. Prvo, to je škola, to je gimnazija Jovan Jovanović Zmaj. Da, to je jedna posebna. To je jedna posebna škola i dan danas je posebna škola. I danas je, da. Jedna od najboljih u Srbiji sigurno. Jest, ima izuzetne đake. Ja sam čula da je potpuno vašu sudbinu doživeo Goran Šušljik nakon nekoliko godina, nakon da, vas, da, ali, tako? Ali ne samo Goran Šušljik, tamo sad, danas bi 50 glumaca, ljudi koji su završili akademiju, 50-oro bih mogao da vam nabrojim, koji su upisali glumu zahvaljujući našem profesoru u gimnaziji koji je držao dramsku sekciju i biblioteku, profesoru književnosti, inače, Dimitriju Zekavici. Čekamo još uvek i organizovat ćemo se, moramo jednu veliku spomen ploču da napravimo za našeg profesora, jer samo zahvaljujući njemu, ono što je dobro, to je što njegov sin, Srđan Zekavica, Zubar, nama svima daje popust i sažaljenja što nas je njegov otac u stvari... To je njegov otac, jer ako ukucate Novi Sad Zekavica, onda izlazi u stvari zubna ambulanta, a ne... Srđan Zekavica, to je sin, on ima razumevanje da je njegov otac kriv što smo mi ove sirotinja i onda on nama daje veliki popust. Ali to je zanimljivo, oni koji se sećaju tog vremena kažu da je biblioteka u kojoj je profesor Zekavica u stvari radio sa vama predstave bilo jedno čudo, jedna bajka. Jest. Da vi kad uđete tu u biblioteku uopšte nemate utisak da ste u školi, da ste u gimnaziji. Kako se to desilo? Profesor Zekavica je imao tu nesrećnu sudbinu da su mu, on je naravno predavao u nastavi, a onda su mu zbog bolesti obe noge amputirane od kolena na niže. I on je na dve proteze sa štakom i bubom Volkswagen koju je vozio na ručne komande, on je čovek dobio priliku od škole da te godine do penzije ne mora da ide gore dole po školi, nego da vodi dramsku sekciju i biblioteku. Jovina gimnazija je tada imala jednu biblioteku koja je, siguran sam, bila bogatija i po broju, po knjižnom fondu i po broju naslova. To nisu bile samo knjige, lektire, nego to je, zahvaljujući profesoru Zekavicu, to je bila, mislim, biblioteka koju biste mogli u bilo kom gradu, recimo, da napravite takvu biblioteku i da ona potpuno odgovara potrebama jednog grada. I učenici su dobrovoljno na malom odmoru i na velikom odmoru dolazili i na malo prozorče, na taj mali šalterić, izdavali učenicima knjige koje su i lektira, ali ne samo lektira, nego prosto čitalački neki ukus. I radili su kao bibliotekari. A dramska sekcija je pravila i predstave specifične, jer je odnos devojaka i momaka u dramskoj sekciji bio 95% devojaka i 5% momaka. To je uvek tako. To je i sada. To je i sada problem i na prijemnoj akademiji. I osim tih predstava, Don Bernarde Albe, recimo to, pošto su sve žene, samo jedna mala trivija. Don Bernarde Albe smo radili. Bernardu Albu, fantastičan lik te majke stroge koja drži u karantinu, zapravo u koroti svoje kćeri, bori se sa njima, igrala je fantastično. Jedna nevjerovatno darovita učenica četvrtog razreda, koja je fantastično recitovala Gavrana, Povog, Gordana Čomić, tada Cvjetičanin. Koja je ova Gordana Čomić. Dobro, sve je jasno. Da, ali što je istina, istina je. Odlučila se da studira fiziku ili ne znam šta je studirala, ali nije htjela da studira glumu, ali to je živa šteta. E sad, u toj produkciji dramske sekcije bila je obavezna jedna predstava pred Novu godinu. Dečija predstava.
po tekstovima Duška Radovića, Ršumovića. Dobro, prigodno. Tako, jedan kolaž zapravo recitacija, pesmica i mi smo svi u tome učestvovali. To smo zvali Ludijada jer smo se tu naigrali. Zapravo, u masu bolnica smo išli besplatno, a Zekina žena, jer bila, da li direktor ili šef ili ne znam, nešto je bila u Novosadskoj banci i ona nam je omogućila da i po u banci, a i u nekim još firmama, ne znam kako smo mi stizali, igrali smo za nekakve pare. Te pare su bile na računu dramske sekcije. Od tih para plaćao se jednom mesečno ili jednom u dva meseca, ali redovno, autobus da sve nas članove po nekoj skromne ceni karte vozi u Narodno pozorište u Beogradu, Jugoslovensko dramsko pozorište u Beogradu, Atelje 212. Mi smo odgledali repertoar i srpskog narodnog, ali i beogradskog, zahvaljujući našem radu, odnosno u finansijskom poslovanju naše dramske sekcije, a te parice su bile tolike da je na kraju školske godine svaki bibliotekar četvrte, odnosno maturant, birao knjige koje želi. Komplete. A bibliotekari ovih nižih razreda, oni su dobijali knjige po izboru, ne može komplet, oni će dobiti svoj komplet Čehova, Andrića. Kad budu četvrti razred. Kad stignu do mature, ali su birali koje god hoće knjige. I to je u stvari tome služilo. U suprotnim smenama i do kasno uveče, u toj biblioteci mi smo recitovali, opčinjeni, zaneseni lepotom, poezije, ko je znao, a bilo je naravno dece, mislim, koji su i fantastično svirali, bilo je oni koji divno pevaju, i mi smo zapravo imali jednu savršenu oazu u kome ništa sem lepote i ljubavi za nas mi nismo mogli da pronađemo. I ničemu drugom nismo bili ni učeni. To je raj. Kako je to odrastanje? I od naše generacije maturantske, kada smo mi maturirali, primana je klasa glume u Novom Sadu na Novoosnovnoj akademiji umetnosti. Primao je Branko Pleša. Moj kolega Dragomir Pešić i ja, moj drugi iz razreda, i ja smo posle četvrtog konkurisali, pošto je bila bijenalna klasa, pošto je svake druge godine primana klasa, onda su i dve fantastične glumice, devojke, koje su završavale treći, Lidija Stevanović, sada prvakinja Srpskog narodnog pozorišta, i Jasminka Sterpin, koju je život odveo negde u svet. Naš četvoro smo spremili, Zeka je sa nama spremao prijemni, ali spremao je prijemni sa nama na padinama Stražilova. On nas je vozio svuda, na takmičenja recitatora, na smotre dramske. Spremali smo na padinama Stražilova i na obali Dunava kod Futoga, odakle je Dragomir Pešić, pa smo kod njega, kod njegove majke išli, Anđe, išli na supu. Pa i to bio neki festival u stvari, gluma. Ne, to je u stvari bilo, i mi smo svo četvoro primljeni. Iduće godine primljena je, poprobat ću da se sedi, primljena je Radoje Čupić, prvak Srpskog narodnog pozorišta, primljena je Ivana Pejičić, glumica Srpskog narodnog pozorišta, Gordana Kamenarović, glumica Srpskog narodnog pozorišta i Aleksandra Carić, nedavno je otišla iz Srpskog narodnog pozorišta u Južnu Ameriku, porodično. On je tamo sledeće godine primljena je Gordana Đurđević, možda i najveća glumica srpskog jezika, prvakinje Srpskog narodnog pozorišta. Sad mi beže generacija, ali Jasna Đuričić, Draginja Voganjac. Znači, sve ovo što vidite u Srpskom narodnom, pola je Zeka. Mi smo voljeli da se zovemo, Zeka nas je prozvao. Tako, naš Zeka, Zekini golači. Zekini golači su inače roman Dušana Baranina o Zeki Buljubaši koji je sa svojim golačima, hajducima, u stvari tražio i borio se za pravdu.
I mi smo, ima tih Zekinih golača, pokojni Mihajlo Pleskonjić. Znači, ja sad, da nekog ću, Aleksandra Pleskonjić, pridruženi član naše dramske sekcije. Znači, neverovatna, sigurno 50. Sigurno 50. Zavisi koji je uspe da on četvoro sprema i četvoro bude primljeno. To je, da, mislim, 4 od 4, da niko nema tako. Da, imao je ono, kako bih rekao, učinak 100%. 100%. On nije htio da sprema za nekoga za koga nije procenio. Eto. Nije htio da zaluđuje nikoga. To, za razliku od ovih sada svih ili brojnih što profesora, što kolega glumaca, koji to naplaćuju, To se nije. Da, nije na početku. Nije niko imao ideju da se to naplaćuje. Da. To je bilo sa takvom ljubavlju prema pozorištu i sa, kako bih rekao, sa željom da se nešto što je prepoznato kao dar podupre, podrži, razvije, otkrije, osvesti. I profesor Dimitrije Zekavica u stvari radio najbolje što može tog momenta da podrži svakoga. Naravno. Ko želi da ima. Ne samo da mi nismo to plaćali, nego mi smo tamo provodili sate i sate. I ona kasa mlečnog restorana Zagreb, a današnje Atine, gde postoje i sada legendarni garnirani sendviči od žur vekni koji su sa ruskom salatom ili sa sardinama. Oni su nemilice stizali u biblioteku da svi mi budemo nahranjeni. I to nama, nismo mi to kupovali. To je nama, naš profesor, kako bih rekao, da kažem, kupovao, odnosno hranio, odnosno to se podrazumevalo. Mi nismo tu imali nikakvu odnos prema tome kao da sad tu neko nas sprema koliko će to da košta. I da, tako kao što danas više nema, deca više ne igraju košarku besplatno, nema više sekcije u školama, nego su sve iznajmljeni termini u kome neki ljudi, u stvari, ja sam dvoje dece, mislim, moje završilo škole, znači, ja ne znam koliko sam se naplaćao od bojaka ovih, onih, matematika, engleskih, jer više ne postoje ni literarne sekcije, ni dramske sekcije, kao nekada. Čast izuzecima, ima još uvek profesora po srednjim školama, koji iz nekog svog, kako bih rekao, iz ljubavi, svog osjećanja, a možda iz potrebe, u stvari, potrebe i dužnosti, oni ima, koji još uvek tako odolevaju vremenu. Ali, valjda u duhu vremena, i roditelji manje utiču na decu da u takvoj dramskoj sekciji budu, a više traže i od mene, ljudi traže savjet, u koju školicu glume da je upišemo. To im je sigurnije nekako. Da, to je, jer misliš kad si platio da si nešto dobio. Da, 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 a u stvari... A to se ne plaća. Realnost... A šta mislite, šta bi današnji maturanti tražili? Vi ste tražili knjige. Da. A šta bi oni tražili? Pa jako je teško, kako bih rekao, nije čak ni kompleksno, nego je zamršena. Krleža ima tu distinkciju da stvar je zamršena, nije složena, nego je, moraš reći kad je složena, moraš reći kad je zamršena, pa kad odmrsiš, onda će biti složena. Da, i suviše komplikovano. Suviše komplikovano, da. Zamršeno je svim onim čemu su izloženi današnji maturanti. Nije samo pitanje šta se u kući dešava i čemu su izloženi i na šta su upućeni. Pitanje je i opšteg jednog sistema vrednosti. U vreme kad smo išli u gimnaziju, kad smo išli u tu dramsku sekciju, sistem vrednosti je bio tako, bilo je sramota da nisi čitao knjigu, da nisi gledao film. Da se ne javiš komši, kao što kaže Zoran. Da nisi, ja ne znam, možda bi neko, ja ne znam to, ali da neko kaže, recimo, postojala je tada nešto što se zvalo muzička omladina Srbije ili muzička omladina Vojvodine, muzička omladina Novog Sada, da neko kaže koliko je desetina hiljada članova muzičke omladine bilo, što se nije plaćalo, a što je zapravo bilo
temelj organizovanja publike za muzičku lektiru i muzičko obrazovanje, uzdizanje masovno u tom uzrastu. Tako da je sistem vrednosti je bio potpuno drugačiji, tad si... U stvari, tad je devojke osvajao time što si recitovao Jesenjina. Sistem vrednosti je postojao za razliku da, od danas. Da, danas je to malo ovaj, zamršenije. Da bi postalo komplikovanije složenije. Da, što ne znači da mislim, treba da se predamo. I ima, i tekako ima dece, ima mladih ljudi koji tekako i pišu, i slikaju, i slušaju dobru muziku i imaju nekakvu potrebu zapravo. To se vidi i u publici, i na konceptima, i u pozorištima, na pozorišnim predstavama, na pesničkim večerima. To još uvek postoji. Mislim da bi put bio vrlo jednostavan. Kad bi se organizovalo svake nedelje književno veče u svakom centru za kulturu, sigurno bismo postigli tako, mnogo i iznenadili bismo se koliko se ljudi bi došlo. Tako je. Ovo je, čini mi se, pravi trenutak da napravimo jednu muzičku pauzu, pošto pričate o muzičkoj omladini. Danas je naš muzički gost Nemanja Guzijan, jedan od najmlađih etnopevača, ali i najboljih. Nemanja Guzija nam dolazi iz Vojvodine, ali njegova muzička duša stanuje na Kosovu. Thank you.
slušalci, nastavljamo ovu našu emisiju razgovorom o našim danima, ali prethodno bih ipak želela da ispričam nešto što sam pročitala o tome kako vi pamtite svog, govorili ste, jednog od najvećih glumaca jugoslovenskog glumišta, Branka Plešu. Govorili ste o tome kako nikada nikome nije dao, to jest nikada nikog nije ocenio desetku za glumu. Na vašoj klasi je bila devetka i vi ste imali devetku. Ja sam imao devetku. A kada je trebalo da završite svoj drugi fakultet, jer, poštovani gledaoci, našem Raletu Milenkoviću nije bio dovoljan jedan fakultet, nego je završio dva, onda je Branko Pleša rekao, evo, ovo je moj učenik, on je dobio desetku iz glume. Vi kažete, ne, ne, profesore, dobio sam devetku. Ajde, dobro, sad ću ti dam 11, pa da to završim. Ali Branko je, profesor Pleša je nama, mi smo bili srećni i sa 9, i sa 8, i sa 7, mislim, nismo mi imali to osjećanje da je 10 nekakav imperativ. Mi smo bili zaista srećni što možemo da učimo od njega i što... bilo je sasvim normalno kad naš profesor uđe da mi svi ustanemo. Da, iz poštovanja. To više ne postoji. Mora, ali mi smo, i ustali smo ne zato što smo poniženi i prinuđeni, nego zato što je najnormalnije bilo. Bilo je, ja sam sa profesorom Plešom kasnije, ja sam diplomirao sam 80. kasnije sam radio kao reditelj dok je on bio umetnički direktor Srpskog narodnog pozorišta. Igrao sam sa njim u Kus Petliću, koga je režirao u Zvezdari 1991. i druge. Igrao sam u Beloj kafi, koju je režirao u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Jednom je čak rekao, ma kaži mi, Branko, ne moraš više da me zoveš profesor. Ja kažem, ja ne mogu da vam kažem Branko. Iako se u stvari uveliko kolege, jel? Da, pošto smo, znate, u tim procesima vi prođete jako prisno, jako lično, kroz neko vreme i neke osjećanja, neke situacije, da bi bilo u redu. I nekakva količina iskustva zapravo bi mogla da odredi da li ti osjećaš da si sa nekim na ti ili na vi, neka količina prisnosti. Ali ja nisam mogao, eto, do njegove smrti. On je za mene bio profesor. I zvao sam ga uvijek profesor, čak ne ni Branko. I meni je bilo uvijek malo čudno mi je, jer ovi drugi glumci koji nisu njegovi studenti, oni ga sasvim najnormalnije zovu Branko. Da, a vama čudno, kako sad? Ja kako možeš da kažeš Branko, da je profesor Pleša, ne možeš da... Branko Pleša je bio, ja nisam nikada... Nikada nisam video uživo genija. Ima jedan glumac koga onako celim svojim bićem volim i obožavam i brinem za njega i apsolutno ga volim. To je Pero Kvrgić. S njim sam proveo igrajući bili smo prijatelji dok sam živeo u Zagrebu i sada ja kad odem u Zagreb ja vidim moga prijatelja koji mi je kao brat, Sreten Mokrović, mi smo generacija glumačka i on je glumac, veliki glumac. I meni je samo važno da vidim Peru. Pero je još živ. U staračkom je domu, dobro je. Njegova ćerka Ana, ona me obaveštava kako je Pero. Ja ne mogu da dočekam da prođe korona, da odem, da vidim Peru. I ja sam... Igram Naše dane, svoju predstavu igram jedan put u dva meseca ili jedan put u mesec dana, igram u Zagrebu redovno, sada ne zbog ove situacije, ali godinama već. I ja sam, važno mi je da igram, ali još mi je važnije što ću sigurno videti Peru, što će njegova pokojna Stipa spremiti bajadere, najveća ona pakovanja za moju decu, koje ja kažem, nisu više oni mali, ne moraš ti više to. A ja ću brinuti, jer je to tradicija od 81. kad smo postali prijatelji igrajući zajedno, ja ću brinuti da li je sud zemljani, da li je još uvek upotrebljiv, pošto se od tada u njihovoj kući kuva u tim šerpama koje ja iz lakusa
nabavljam i odnosim mom Peri Kvrgiću. To je takva ljubav. Međutim, u svu tu ljubav, Branko Plešo za mene je jedini genije koga sam ja video. Genije, zašto genije? On je ljutio se kad sam ja negde sam napisao da je moj profesor genije. Rekao, nemoj da preteruješ, ajde, mlad si, uprostit ću ti što preteruješ, ne smeš to da govoriš i tako. Čuće te neko, jel? Ne smeš to da, to nije, mislim, čovjeke, to nije to, nisam ja genij. Ja, za mene je genij, evo zašto. Zato što on, u mom iskustvu, od 76. od kad smo polagali prijemni, do njegove smrti 2003. On je čovjek koji u našem poslu nešto, bilo što, sve, sve što vidi, on nepogrešivo zna kako je napravljeno i koliko vredi. I kad god bih uporedio svoje osjećanje i svoj utisak, ja sam bio slučajan s tim da je to, ali apsolutno nepogrešivo, nepotkupljivo, što je jako važno, nepotkupljivo je ljubavlju, dobrim raspoloženjem, štiklom, dekolteom, ne znam čim, nepotkupljivo je, jer je na apsolutnim kriterijumima umetnosti kojom se bavi i svaki, znači svaki put je apsolutno tačno odmah proniknuto kako je to nastalo, šta je u tome, šta je supstanca toga dela i koliko vredi. To je genijalnost. Za mene je to genijalnost. To nije sad pitanje. U savremenom svetu... Ne, mislim, to genijalnost. To je, kako bih rekao, to je gen. To nije samo da si se ti naučen, da si se ti obučio, da si ti u iskustvu. Ne, nego sve. I s druge strane, mi smo od Branka Pleše zapravo naučili zanat, odnosno sve što smo znali o pozorištu, učili smo od njega. I on nam je bio uzor. I mislim da je to najvažnije. I u osnovnoj, kad vidiš lepu učiteljicu, i na akademiji, kada imaš takvog profesora, najvažnije je da tvoj profesor bude tebi uzor. Ne samo u tome šta on može kao glumac, nego u svim etičkim i estetičkim aspektima i kriterijumima kojima te nepotkupljivo, znači, gradi. Što znači da mora da bude dobar čovjek. Mora da bude dobar čovjek. I ja sam, Branko Plešo umro 2003. I sad ću prvi put, to niko ne zna. Znaju moja deca. Niko od mojih kolega to još ne zna. Pre 10 dana našao me preko ovog divnog Facebooka gospodin Radovičić, koji je sticajem okolnosti kupio stan u kome je živeo Branko Pleša. Udovica Branka Pleša, Sonja Pleša, je umrla nedavno, sad u oktobru, u 96. godini. I iza nje je ostao taj stan i potpuno slučajno gospodin Radovičić je kupio stan u kome je bila gomila nekog starog namještaja stvari. Onda me je našao i rekao, ja želim vama da predam lične stvari Branka Pleše koje su ostale iza njega. I ja sad imam šešir mog profesora. Imam pisaću mašinu Branka Pleše. Imam nekoliko tašni koje se sećam se, jedne se sećam sa predavanja. Imam nekoliko tašni. Imam puno pisama, puno ličnih pisama. Imam, to su jako poverljive, to su najintimnije moguće stvari. Imate bogatstvo. Ja to još ne smem da pogledam, ja samo znam šta je to. I imam, što me potpuno do suza dovodi, jednu fasciklu u kojoj su razglednice koje sam ja njemu slao. Ja i moja bivša supruga smo mu slali razglednice tamo gde smo putovali. I sve to na jednom mestu? Sve to, on je to čuvao. Sistematično? On je to čuvao, sačuvao je. Ja to imam
I kao što imam njegova pisma koje on meni pisao za vreme proba, tako sad imam i ovo. I to je možda najviše što sam mogao da dobijem. Zapravo, ono što je divno da taj gospodin ima poverenje, da. On je želeo to meni preda. I sad se ja spremam da to razvrstam. Imam originalne filmske trake. Ne znam da li su to negativi. Njegovog igranog filma. Lilika. Ima sigurno dostojni. 4-5 rolni koje moram da vidim, da to predam. Da. Ali želim da to predam ono što je za pozorišni muzej. Za pozorišni muzej. Ono što je za kinoteku. Za kinoteku. Ono što je, kako bih rekao, lična, da kažem, zaostavština, to ću čuvati i to ostavljam moje deci u nekakvo nasleđe da čuvaju. Jer sve što sam ja i što znam, na jedan drugi način, jednako koliko moj otac ili moja majka, jednako toliko, iz jednog sasvim drugog aspekta, je zapravo meni podario moj profesor Branko Pleša. Hvala vam najlepše na ovom času. Čini mi se da sa Raletom možemo i dvočas da održimo. Ne bi nam bilo dosadno. Dvočas, drugi čas držimo napolju na izletu. Na izletu. Može. Čekamo da možemo da izađemo. I da... Peripatetik. Da. Ono što ste danas čuli, nadam se da vam se dopalo. Evo, otvorili smo neka vrata koja nisu do sada bila otvarana, a mislim da ih svako ima. I nadam se da ćemo nastaviti ovu našu priču i ove naše školske časove. Još jedna divna, topla priča našeg Raleta. Hvala puno. Hvala. Prijetno. Hvala. Doviđenja.